Filipe, sve prođe i sve dođe. Dakle, odložena je ona utakmica, ta post novogodišnja, koja je možda dobro došla da se neke stvari saniraju, sad sam to i sa Đukom, i evo, dolazi Metalac. A što kaže, sve ima neke svoje prednosti i mane, a trenutno smo u takvoj situaciji da treba da izvlačimo samo pozitivno iz svega toga. Tako. A da kažeš da smo imali onda malo više vremena da se spremimo za Metalac, jer smo znali smo raspored, ali su nas neke sitne povrede i povredice u tome omele. Nismo dobro trenirali ove nedelje, nismo bili kompletni, pogotovo što dva najiskusnija igrača falila i vidjet ćemo, Panta je večeras odradio prvi trening, Furi još nije trenirao, vidjet ćemo kako će to izgledati do subota. Ono što je jako bitno u svemu tome, s obzirom i na sve ovo što kažeš, to je da sad dolaze utakmice, pogotovo ovo je ovde, gde nemamo drugog izbora, da uvek nemamo drugog izbora, uvek sjede na pobedu, ali ovo je sad neko moranje. Pa jeste, u sportu je to malo specifično, ali nema veze, daj da vidimo malo kako se funkcioniše pod pritiskom. Što da ne, ja to volim. Ja lično volim pritisak. Tako je, da. I opet se vraćam na početak. Ja ne mogu da radim bez pritiska. Pa ne, da. I treba, svi treba da izvučemo iz toga pozitivniju stranu. Da vidimo kako funkcionišemo pod pritiskom i da budemo pravi u subotu. Morat ćemo da se bavimo buduće i matematikom. Koliko imamo, kako ćemo... A nećemo, za sad još uvek što je jako dobro, da i dalje sve u našim rukama i sve od nas zavisi. Ne moramo još da se bavimo matematikom i ostalim stvarima, ali... Ne, mislim na to, osvojiti bodove ili izgubiti. Ali bitno je da i dalje sve u našim rukama. Metalac je prošli put pobedio u prošlom kolu, podižu se. Jeste, kompletirali su se, podižu se, vidi se da mlada ekipa, vidi se, dobro rade, dobro treniraju i to se odmah reflektuje na teren, na igru. Vlada Đokić je sjajan trener, to je već dokazao nebrojani broj puta, dobro ih je posložio, dobro su motivisani, opet ponavljam, jako mlada ekipa, igraju sa puno energije, puno žara, e to sad mi treba da to ne dozvolimo, da igramo kući. Što vi kažete, mi smo KK Pirot, hoćemo da pobedimo, igramo na svom terenu i da pokažemo ko je, što se kaže, gazda u svojoj kući. Gledao sam trening, rekao bih da je tempo veoma jak, da se jako igraju u odbrani i u napadu. Da li je to, ajde sugestivno pitam, da li je to model i za subotu? Pa ne samo za subotu, to je neki generalno stil koji ja volim da moje ekipe igraju. I to ono što sam ja u početku govorio, malo je bilo period privikavanja mene na igrače, igrače na mene, i mislim da je to sad, da je dosta stvari leglo i da će to sad mnogo, mnogo bolje da izgleda. Kažem, opet, nisam zadovoljan, ne zalaganjem igračima, nego nismo imali kompletan roster na treningu i nismo uspeli sve stvari da uradimo koje smo hteli ove nedelje. Ali, Bože moje, nema kukanja, to su normalne stvari u sportu. Povrede, sastavni deo, što kaže, sad neki igrači koji su možda manje igrali će dobiti priliku isto na njima da se pokažu, da se dokažu. Svaki trening i svaka utakmica je priča za sebe. Kako vam je stanje u Furi? Mislim da teško da će moći da igra u subotu. Značajan je takođe igrač i on. Pantić ima, Rovit je bio, Đuka je bio Rovit. Ne možemo da izađemo iz tih povreda, a sa druge strane i taj strah od tog prokletog COVID-a. Sve to je nad tobom i nad njima i kako se nosiš sa tim? Pa ne, cela liga, sve ekipe tako funkcioniš. Što kaže, mi smo imali sreću da za sad nismo imali problema s tim COVID-om i donekle smo normalno funkcionisali. A opet ponavljam, te neke povrede, to je sastavni deo. Zato i treba da se ima roster od 13-14 igrača i svi su u funkciji tim. Što kaže, nikad ne znaš, kao kaže ono, dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. Malo možda surova izreka za ovaj trenutak, ali tako je. Sad možda će neki drugi igrači izbiti u prvi plan. Da će nam svanuti u subotu predvečer. Hoće.